Zdravo svima. Mnogo mi je drago što ste danas sa nama u Arboretumu. To je zaštićeno prirodno dobro Šumarskog fakulteta. Ovde možete da uživate u prirodi i to u centru grada, a takođe sa nama možete da učestvujete u jednoj od ovih radionica. Udruženje Ekonaut postoji već 6 godina i mi se bavimo zelenom infrastrukturom, bavimo se edukacijom, obrazujemo i mlade i stare. Trudimo se znači, da pokrijemo sve generacije, ali smo naročito usmereni na obrazovanje mladih. Obrazovanje kroz igru je izuzetno važno, naročito kako bi se deca upoznala sa time koje sve usluge nama priroda čini i šta mi zapravo možemo da učinimo za nju kako bi sutra dan ta deca živela u zdravijoj, lepšoj i održivijoj sredini. Što se tiče igara u prirodi, ja mislim da svi mi odrasli znamo već iz svog iskustva koliko su one značajne. I kada se nekako sećamo svog detinjstva, mi se uvijek prisetimo tog bivanja na polju. Ne moramo mnogo ni da idemo u to kako je nužno nauka kako govori da je to značajno, kad mi već imamo iskustvo toga da je to značajno. E, zato smo se mi danas ovde okupili da zaista slavimo tu igru dece u prirodi. Nekako to što je bilo ranije razvojno, prirodno, tako da kažem normalno, u smislu da se deca zatrče, padnu, pa ustanu, pa nastave dalje, da se prljaju. Kontakt sa bukvalno svetom onakav kakav jeste oko njih, to je danas malo onako otišao fokus na bezbednost. I onda radije roditelji biraju da oni budu nekako u onim igraonicama, da je bezbedno i tako dalje. A naravno neki drugi podsticaji su također dobili primat, mediji su sami po sebi jako stimulativni deci kao što znamo. I onda je važno da pravimo balans za to, znači dati prostor i vreme za taj kontakt u prirodi, a deca će itekako znati šta da rade u prirodi. Igre u prirodi su važne za razvoj deteta iz različitih aspekata, važne su pre svega za fizički razvoj, zbog toga što imamo sve češće problem sa tim da deca provode vreme unutra, u nekim uslovima gde nisu dovoljno fizički aktivna. Sad šta je problem sa urbanim sredinama? Što ima sve manje zelenih površina i mesta gde bi oni zapravo mogli da provode vreme na polju. Zato bi trebalo svi zajedno da učestvujemo u tome, zapravo i vaspitači, i učitelji, i nastavnici i prvenstveno roditelji, da pronalazimo mesta u urbanim sredinama koji će omogućiti deci boravak na otvorenom i na taj način zapravo podstaći njihov fizički razvoj. To bi bio jedan od aspekata važnosti igre na otvorenom, odnosno igre u prirodi. Drugi bi bio razvoj kreativnosti i mašte, zbog toga što igra na otvorenom pruža različite mogućnosti. Takođe je važan i socijalni aspekt u kontaktu sa drugim ljudima u prirodi. Ono omogućava razvoj pregovaranja i na taj način zapravo dolazimo u kontakt sa drugima i njihovim granicama koje naučimo da ne prelazimo. Hrana predstavlja gotovo važnu činjenicu svakoga dana u svakom pogledu i nije osnovna stvar, ali je veoma važna pogotovo kada govorimo o zdravoj hrani i zdravom načinu života. Ovoga puta napravili smo dve zasebne radionice koje su bile sa glavnom temom kako decu povezati sa proizvodnjom povrća. Upotrebili smo igru, magične reči, tako se i zove radionica, magična bašta, koje smo deci predstavili kako to funkcioniše da se odjede male semenke, dobije biljka koja će kasnije nastati prava biljka i donositi plodove koje ćemo mi koristiti pre svega za hranu, ali naravno za druge oblike upotrebnih biljaka. Tema druge radionice je bila vrt u bojama. Treba znati da se kroz hranu može očitati način funkcionisanja svakodnevnog života. Mi hranu konzumiramo prvo očima, zato što nam trebaju te boje, kvalite, teksture, oblici koju nama bude pre svega informacija odakle dolaze mirisi, ukusi, boje, arome i ono što naše telo prepoznaje, a to su zdravlje koje dobijamo kroz minerale i druge elemente hrane. Pa ako tu biljku koju je stvorio sam da nekom drugom na poklon, to je vrhunski način ophođenja prema prirodi i prema stvarima kao i ljudima oko nas. Decu ćemo najbolje da podstaknemo da se zainteresuju za prirodu, pa i onu gradsku prirodu, tako što ćemo da ih izvedemo u tu prirodu, da ih dovedemo na ove divne zelene urbane džepove kakve u Beogradu i drugim gradovima u Srbiji postoje. Arboretum Šumarskog fakulteta je baš takvo mesto, gde deca mogu da vide kako izgleda različito drveće, kako izgledaju biljke koje ovde rastu, kako izgledaju lekovite, medonosne biljke. To su sve vrlo interesantne stvari. Nakon ove radionice koju sam danas održao, mogu da kažem da sam veoma prijatno iznenađen koliko deca, a to su zapravo mala deca, to je predškolski uzrast, mnogo znaju o biljkama, mnogo znaju o
tome kako se one zovu, za šta se upotrebljavaju. Ja se uvek pomalo plašim da li će me deca razumeti kada pričamo o lekovitim biljkama, uopšte koncept bolest, zdravlje, lek, ali deca odlično razumeju, ne treba da ih podcenjujemo. Pričala sam sa jednom drugaricom od 6 godina, Unom, i ona mi je pre neki dan rekla da neke njene drugarice iz vrtića nemaju parkove nego parkinge. I to je mnogo važno zato što to znači da mnoga deca u Beogradu u stvari nemaju prostor zajednice. Jer zajednica se stvara na zajedničkom prostoru boravka i igre. I ukoliko deca nemaju prostor za to, onda ne mogu ni te sopstvene osnovne potrebe da izraze. Tako da, osim što je važno da decu uključimo u zajednicu, važno je da promišljamo da li zajednice uopšte postoji, kako možemo da ih stvaramo.